Ali se desi da mali princ, pošto je dugo koračao po pesku, kamenju i snegu, najzad pronađe neki put, a svi putevi vode ka ljudima. Dobar dan. Bio je to vrlo puno racvetalih ružosti. Dobar dan! Mali princ ih pogleda. Sve su ličile na njegovu ružu. Ko ste vi? Mi smo ruže. Osjećao se vrlo nesvećeno. Njegova ruža mu je pričala da je ona jedinstveni primjerak svoje vrste na svetu. A evo, samo u jednom vrtu bilo ih je 5000 potpuno isto. Ona bi bila vrlo uređena kad bi to videla. Strašno bi se zakašljala i pravila bi se kao da umire da ne bi ispala smiješna. Ja bih bio prinuđen da se pravim kao da je negoj, jer bi inače da bi mene ponizila stvarno pristala da umre. Zatim pomisli opet. Verovao sam da sam bogat što imam jedinstven cvet, a u stvari imam samo običnu ružu. Nju i moj tri vulkana koja mi dopiru do kolena i od kojih jedan možda zauvek ugaša. Sve to ne čini me baš velikim prikom. I on leže na travu, goče zaklasu. Tada se pojavi lisica. Dobar dan. Dobar dan. Evo me ovde, pod jabukom. Ko si ti? Ja sam lisica. Hodi da se igram. Ne Tako mogu... sam tužan. Ne mogu da se igram s tobom, nisam pripitao me, ne? Ah, izvini. A onda razmišljajući dodatno. Šta znači to pripitomiti? Ti nisi odavde, šta tražiš? Tražim ljude. Šta znači to pripitomiti? Ljudi imaju puške i oni love. To je prilično nezgodno. Ali oni gaji kokoši, po tebe su zanimljivi. Tražiš li kokoši? Ne, tražim prijatelje. Šta znači to pripitomiti? To je nešto što se davno zaboravilo. To znači stvoriti vezu. Stvoriti vezu? Naravno. Ti si za mene samo mali dečak sličan stotinama hiljada drugih dečaka. I ti mi nisi potreban, ali ja tebi nisam potrebna. Ja sam za tebe samo lisica slična stotinama hiljada lisica. Ali ako me pripitomiš, bit ćemo potrebni jedna druga. Ti ćeš za mene biti jedini na svijetu. Ja ću za tebe biti jedina na svijetu. Počinjem da shvatim. Postoji jedna ruža. Mislim da me je pripitomio. To je moguće. Čega sve nema na zemlji? A, to nije na zemlji. Lisica je gledala vrlo razložno. Na nekoj drugoj planeti? Da. Ima li lovaca na toj planeti? Ne. Gle, pa to je zanimljivo. A kokoši? Ne. Ništa nije savršeno. Ali lisica se ponovo vrati na svoju lisicu. Moj život je jednorim. Ja lovim kokoši, ljudi love mene. Sve kokoši su slične i svi ljudi su slični. Meni je, dakle, pomalo dosadno, ali ako me ti pripitomiš, moj život će biti kao obezna zvonca. Upoznaću bat koraka koji će biti drugčiji i izađe mi sve od svih okra. Drugi korak će me teriju kod tebi. Hoće me kao muzika pokazati na jednu. A zatim pogledaj, vidiš li tamo dole, polje puno žita. Ja ne jedem ruža, ja i ne jedem hleb. Za mene žito ne prestane ništa. Žita polje ne podsjećaju me na ništa. A to je žal. Ali ti imaš kosu boju zlata. Biće divno kada pripitomiš. Žito koje je pozlaćeno, pozlaće me na tebe. I ja ću gledati šum vetra uživiti. Lisica učuta, dugo gledat će malog princa. Molim te, pripitomi me. Vrlo rado. Ali nema mnogo vremena, treba da pronađem prijatelje i da se upoznam s mnogim ljudima. Čovjek poznaje samo one stvari koje pripitomi. Ljudi nemaju više vremena da bilo šta upoznaju. Oni kupuju gotove stvari kod trgovaca. A kako nema trgovaca koji prodaju prijatelje? Ljudi više nemaju prijatelja. Ako hoćeš prijatelja, pripitomi. Šta treba da radim? Treba da si veoma strpljiv. Najprije ćeš sesti malo dalje od mene, eto tako, na travu. Gledam te krajinu oka, a ti nećeš ništa govoriti. Govori i za nesporazuma, ali svakog dana sećaš malo bliže. Sutradan mali princ ponovo dođe. Bilo bi bolje da si došao u isto vreme, ali ako dolaziš, na primjer, u 4 sata popodne, ja ću biti srećna već u 3 sata. Što vreme bude odmicala, bit ću sve srećnija. U 4 sata bit ću uzbuđena i uznemirana. Upoznat ću cijenu sreće. Ali kad budeš dolazio kad ti pade na pamet, nikad neće znati na koji čas da spremi svoje srce. Potrebno su čitavi obred za to. Ali šta je to obred? I to je nešto što si davno zaboravila. To je ono što čini da si jedan dan razlikuje od drugog. Jedan čas od drugih časa. Kod mojih lovaca, na primjer, postoji jedan obred. Oni četvrtkom igraju sa seoskim devojkama. Četvrtak je, dakle, divan dan. Idem u šetnju čak do vinograda. Kad bi lovci igrali kad im pade na pamet,
Svi bi dali večeri jedan na drugi. Ja ne bih uopšte imala odmora. Tako mali princ pripitao mi lisicu, a kada se dan rastanka približi... Opa, lakaću! Sama si kriva. Nisam ti želeo nikad odmora, ali ti si htjela da te pripitao. Naravno. Znači ti me ništa ne dobiješ? Dobijam, zbog boje žita. Idi pobjeli ponovo ruže. Svaki ćeš da je tvoja jedinstvena na svijetu. Vrati sam da mi kažeš Bogom, a ja ću ti pokloniti jednu tajnu. Mali princ ode da ponovo vidi ružu. Vi uopšte ne ličite na moju ružu. Vi još ništa ne značite, reče mu. Niko vas nije pripitao i vi niste nikoga pripitao. Vi ste kao što je bila moja. Bila je to obično slična stotinama hiljada drugih. Ali ja sam od nje napravio svoga prijatelja i ona je sada još istena na svijetu. Ruže su se osjećala veoma nevoj. Lepe ste, ali ste prazni. Čovjek ne može da umre za vas. Naravno, običan prolaznik povjerovao bi da moja ruža liči na vas. Ali ona sama značajnija je od svih vas zajedno. Zato što sam ja nju zavoleo. Zato što sam nju stavljao pod stakleno zvono. Zato što sam njoj napravio zakon. Zato što sam zbog nje poubijao gusenicu. Zato što sam nju slušao kako se žali, hvališe ili kako ponekad čuti. Zato što je to moja ruža. I on se vratio lisici. Zbogom. Zbogom. Evo moje tajne. Sasvim je jednostavno. Čovjek se samo srcem dobro vidi. Suština se očima ne da sagledati. Suština se očima ne da sagledati. Vrijeme koje si uložio oko tvoje ruže, čini tu ružu tako dragoceno. Vrijeme koje sam uložio. Ljudi su zaboravili tu istinu, ali ti ne treba da zaboraviš. Ti si zauvijek odgovoran za ono što si pripitomio. Ti si odgovoran za tvoju ružu. Ja sam odgovoran za svoju ružu. Pride.